Mako druga utakmica, ja bih rekao da je to deo života u klubu, međutim onaj važni deo života što se tiče uslova i svega onoga što treba uraditi, sve ide preko tebe i preko tvojih leđa. Pa ću ti ipak pitati o tome, igrat ćete nešto lakši rang, makar što se tiče putovanja, niste mogli, potom ono što niste mogli da uplatite i tako dalje. Ali vidim da je ambijent sačuvan, da su devojke tu i da će biti ipak dobro. Osmeh mora postojati, bez toga nema dalje. Pa kao što ste rekli, najbitnija je atmosfera u ekipi. Devojke se odlično slažu, sačuvan je kostur od prošle sezone, osim Danijele Kričak, sve ostale devojke su tu. Čak su se i pridružile neke naše igračice koje prošle sezone nisu igrale. Izvini, ja sam napisao da je Anita Drinić, šta je s njom? Anita još nije uzela svoje papire iz Bosne, tako da... A hoće da igra? Pa za sada da, ali ima... puno posla, tako da mislim da će stići da se uklopi, ali ne znam da li će u prvom delu biti spremno. Kad sam ono objavio da niste mogli da igrate zbog toga što niste uplatili tu kotizaciju, bilo je različiti komentar. Da. Je te neko od značajnijih zvao i pitao da li treba pomoć? Niko. Pirot ima, neka su živi i zdravi, brojne ove uspešne privatnike? Da, ali niko se nije oglasio. Osim u prošloj sezoni možda dve, tri firme su uplatile nešto, ali to nije dovoljno. Ne znam sad da li da imenujem te firme ili... Ćete moći da izdržite sve, nećemo baš u sitno parama, ali ćete moći da izdržite sve. Pa i ovo je liga da iziskuje dosta troškova, mala je razlika između Super B lige i prve, tako da ne verujem da ćemo izdržati do kraja, ali mi se kao i uvek borimo. Znaćete se. Se zna sad koliko ekipa će igrati, dokle se putuje? Pa još nije zvanično izašao početak prvenstva 21. septembra, ali još nije bilo ni izvlačenja ni ništa, tako da, kao što znate, čujemo razne komentare, da neke ekipe odustaju zbog novca, neke se priključuju, tako da još ne znamo zvanično koje su te 12 ekipe. Evo sad su mi upravo ljudi iz Bele Palanke rekli da, na primjer, ekipa Lebana odustaje od takmičenja. Biće ih još, sigurno. Inače, najbitnije za nas da dobro radimo, da su devojke složne, da kao i štami što ste videli sada na terenu su pokazale da to sve ide u dobrom pravcu. Mako, borit ćemo se. Hvala i vama. To je u opisu poslova. Hvala i vama. Neka je sa srećom. Hvala.